Drage gledalke, dragi gledalci, pozdravljeni v Paradi plesa, oddaji, katere moto je Dan s plesom je odličen dan. In v prvem delu oddaje najavljam svetovno prvakinjo v hip-hopu v kategoriji otroci, Karin Sušec. Karin, živjo! Bravo. Tako sem bombastično napovedala, ampak tale tvoj rezultat, ne, biti svetovna prvakinja v hip-hopu med otroci in premagati koliko? 191. 191 sotekmovalcev ni mači kašel. Zgodilo se je to v Gradcu. S kakšno idejo si šla na to tekmo? Pripravila sem se tako, da sem se umirila in pač sem upala, da bom najboljša. Mislim, ker je bilo zelo jih veliko in nikoli ne veš, daj boš prvi, daj boš zadnji. Nikoli ne veš pač. Ker na evropskem si bila pa peta, ne? Oziroma ja, v dvojicah. Kaj pa solo? 23. To pomeni, da dejansko ta rezultat, ne, z evropskega, kjer bi bila mogoče boljša, ne, lahko, ker je bilo manjša konkurenca, ja. Svetovno bi lahko bilo ravno obratno, a ne? Ja. Kako se je potem ta magični trenutek zgodil iz kola v kolo? Kako si prišla na to prvo mesto? Pojma nijem, zato ker jih je bilo tako veliko in nisem sploh si mislila, da bom zmagala. Tvoja trenerka je Tjaša Leban, ne? Ja. Si pripadna plesnemu klubu TBA. Ja. Kako sta se pripravljali na tekmovanje? Da smo veliko vadili v dvorani in zelo veliko treningov je bilo, pa tudi napornih, tako da smo veliko vadili. Kaj to pomeni, napornih in koliko? To vsak dan po koliko? Po 3-4 ure. Aha. Je pomenilo to samo obnavljanje koreografije, piljenje koreografije ali tudi kaj delanja na moči, ja, na drugi tehniki? Ja. Kaj počneš še poleg tega koreografskega dela? Freestylam, uh-huh. Vadim doma pač te gibe in pač po mojem je to pomagalo malo. Kondicijsko si tudi dobro bila pripravljena, oziroma si tudi delaš kakšne vaje za moč ali kaj podobnega? Ja. Kako pa sodelujeta z Tjašo, s trenerko? Koreografija je verjetno njena, kaj ne? Ali je bila Nisem imela koreografije, si freestyle. Si bila freestyle, ne? Ja. A vseeno te ona usmerja? Ja. Aha. Kako to izgleda recimo na treningu? Ti nekaj pokažeš, ona korigira, kako ja, piši nam malo ta del? Pač ko ona recimo reče tis nared, ne, pa jaz to naredim in je tak, dober je, ne. In da pa tudi reče, malo bolj levo ali pa kaj takega. Si zelo kritična do sebe? Ne. Ne? Ne. Si hitro zadovoljna z svojim delom? Aha. Ja. Pa to misliš, da je dobro? Ja. Je. Kako si pa prišla sploh do plesa, Karin? Kaj si najprej? Povejva, da si stara 9 let, če nisem že na začetku tega povedala. Kako si prišla do plesa? Zakaj ples? V bistvu plešem že od malih nog. Pri 4 letih sta me starša pisala v plesno šolo v Rogaški. In ker mi je bilo tam vse preotročje, pa ko sem hotela sem tekmovati, pa sta me starša pol dopisala v plesni center TBA. No, pa nam malo razloži, zakaj pa je bilo otročje, ker ste plesali smo račke ali pa kaj takega, pa nogavičke. Tak. To ne paše na tvoj temperament ali kaj? Ali ne. Kako pa si se spoznala potem s hip-hopom in freestylom? Ko sem pač začela plesati, pa sem slišala muziko, sem kar tak začela malo plesati in je mi bilo ful fajn. In je bila potem Tjaša tvoja profesorica, tvoja pedagoginja od začetka ali si imela še kakšnega drugega pedagoga? Ja, Sara, ampak... Sara ima priimek? Sara Jezernik, pa mi ni bilo tam tako všeč, ker so bolj take lahke smo delali. Ko pa sem šla v Celje, pa je bilo tam bolj težje in pa mi je bilo boljše. Prihajaš iz kraja, ki si ga nikakor ne morem zapomniti. Tinsko, blizu Početrka ja. In voziš vse iz Tinskega v Celje na trening. Ja. Ja. To je koliko? 40 minut. Vsak dan? Neka
4-krat, 3-krat na teden. Ti ta vožnja predstavlja kakršen koli problem? Ne. Pa tudi starše ima ni to problem, taj, da sem no, zelo hvaležna. Starši so tvoji veliki podporniki, a ne? Te podpirajo na vsakem plesnem koraku. Ja. Aha. Razmišljaš o tem, da ples postane nekako res, resen del tvojega življenja? Ja. Zdaj si četrto šolka. Ja. Kako pa so šolci gledajo na tvojo plesno udejstvovanje? Zelo dobro. Ful me spodbujalo in spodbujajo pa tudi učiteljice. So mi pripravili dva presenečenja. Preden sem šla na svetovno, popol, ko sem prišla iz svetovnega. Presenečenje prvo je bilo pa tako, da so mi pripravili plakate in je gor pisalo na enih ti si za najže zmagovalka, pa take stvari. Pa dali so mi za pesnico, Mašto Karin piše. Pa tak pokalček so mi dali. Drugo presenečenje, ko sem pa prišla iz tekmovanja, so mi pa pripravili napis Karin naša junakinja. Pa naredili so mi torto, zapeli so mi pesmico, pa dali so mi dva pliškata. Ma, to si pa res inspiracija za celo šolo mogoče. Še kdo pleše na tvoji šoli? Ne. Ne, si edina, ki je tako intenzivno in tako uspešno. Ne plešeš samo solo, umela si že malo formacijo, malo skupino. Pa duo, ja. Aha. V kateri obliki se pa najbolje počutiš? Pri solo to. Aha, zakaj? Zato, ker je najboljš tam, ker največ dosežeš in se lahko izkažeš najbolj tam. Aha. Rekla si prej, da nisi nekako opazila svojih sotekmovalk, pa vendarle neko energijo od njih si čutila. Kdo je bila največja konkurentka tvoja? Kaja. Slovenka, ne? Ja. Uh-huh. Kaja Škarjanc je bila zelo dobra, pa tudi ena druga Kaja, Draksel, pač vse so bile dobre. Uh-huh. Po čem meniš, da sodniki vidijo, da pa si bila ti najboljša? Kaj je bilo? Po mojem, ker sem se tako zelo zabavala pa smejala. Si se to načrtno si rekla, grem se zabavati, pa kar bo bo. Ja. Ja. Kako si se pa prepričala do tega, da ti je recimo mami svetovala, da ne jemlješ tekmovanja tako zelo zares? Ja, malo. Mala, ne? Ja. Pa jemlješ tekmovanja zares? Ja. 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 Zdaj se bliža leto 2023, oziroma smo že skoraj da tam. Kaj pa bojo ideje za letos? Da bi čim več pač pokazala, kaj znam, pa da bi čim več pač plesala, pa pokazala, kaj znam. Kaj te še zanima poleg plesa? Ustvarjanje. Kakšno? Da delam za pesnice prijateljstva, tudi mi to prinaša srečo, okay. To delam sama. Odeležujem se tudi modne revije za Kendrick. Kendrick je od moje trenerke pač kolekcija in hip-hop oblačila ima. Pa tudi slikam se pač za Kendrick kolekcijo otroci. Uh-huh. Pa za Star Mus. Je tale TBA pullover, hudi tudi iz te kolekcije? Ja. Tja še kaže, ne samo koreografski in pedagoški talent, ampak ko je bila gostja v naši oddaji, je tudi imela take lepe, dobre hlače, ne, široke. Je uspešna tudi na tem področju. Vsi kupujete te Kendrick artikle. Ja. Ti je pomembno, kako izgledaš na plesišču? Ja. In tudi v privatnem življenju. Ja, ja. Tak. A si na plesišču kaj drugače oblečena, kot recimo danes na, ja, kako? Hip-hopersko. Aha, danes pa nisi. Kaj bi bila razlika, recimo? Kavbojke. Kavbojke bi bile drugačne? Ne, pač dala se bi druge hlače, gor hip-hoperske bi bilo hip-hoperske boje. Ja. Ok, dobro, sej. Ja. Kari, misliš, da imaš kakšen prepoznaven gib, po katerem recimo, da je recimo poseben tvoj ali pa da ga najraje narediš? Najraje naredim gib. To. Aha, a ima kakšno ime ta gib? Ne. Ne, je pa težko, ker je kaj dvojni korak vmes. Pa tudi to. Gledalci, da bi želeli, da jaz to probam, najbrže ne. Se je težko to naučiti. Prvo se je bilo težko naučiti, ja, pa ko sem pač to znala, je pa bilo fajn. Kaj najtežje? To. Aha.
No, v naslednjem življenju se tudi jaz to naučim. Vredno to kažeš tudi kakšnim svojim sošolcem in sošolkam. Ja. Med odmori, ja? Ja. Hitro pogruntajo ta gibaj? Ne. Ne? Nikakor? Ne. Vprašaj me, kako lahko to naredim. No, vidiš, ja. Kaj te, Karin, še zanima? Kaj bi šla študirati, recimo? Da bi postala trenerka. Na plesa? Ja. Uh-huh. To pomeni, da bi šla na akademijo za ples oziroma na plesno? Ja. Zakaj si nam prinesla ravno ta obesek? Da... Zato, ker mi dela zelo srečo. Ja. Vedno ga imamo na hrbniku in mi dela srečo, ko grem plesati. Ko je skozi tabo? Ja. Tudi, ko greš v šolo? V šolo, ne, ne. Sam samo za ples. Ples je tvoj. Ima ime? Ne. Ne, angelček. Ja. V bistvu je neutralen angelček. Ali? Ja. Karin, hvala, ker si delila izkušnje svetovne prvakinje v hip-hopu z nami, z našimi gledalci. Mi ti želimo uspešno. Hvala. Pa tole še imam nekaj za vas, imam naredila. Aha, darila. Izvolite. To, kar si umela, da delaš, ja. Mi boš ti to zavezala, ne? Ne znam. A, ne znaš? Aha, ok, bom pa jaz potem. Kaj bi to pomenilo? Da srečno imat. Da za srečo, a ne? Ja. To pa vedno rabim. Zelo sem ti hvaležna in tudi moja rada imam rumeno barvo. Hvala, Karin. Hvala vam. To je bila Karin Sušec, svetovna prvakinja v hip-hopu. Zdaj le prihip-hopajo oglaševalci, potem pa vas odpeljem na Akademijo za ples. Naslednje minute pripadajo Akademiji za ples in kličem en lep plesni živjo Mihaelu Tošiču in Maši Kunavec. Maša, Mihael, živjo. Živjo. Maša, prihajaš iz Beograda, Mihael, prihajaš iz Dubrovnika in kako en tak zelo dober stepper pride na ljubljansko, slovensko Akademijo za ples? Zašto? To je jedna lako, dosta podlužna priča, pa če proba skratiti, ušlo manje. Uglavnom, ja sam htio ići zapravo u Veliku Britaniju na jednu akademiju koju sam dosta vremena i godina zapravo razmišljao i prijavio sam se i prošao sam zapravo audiciju i sve. Međutim, među vremenu se dogodio Brexit i oni su izašli iz Europske unije. Pa sam bio osuđen da ipak nađem nešto u Europi, odnosno Europskoj uniji, jer nisam nikako mogao dobiti vizu. Bio to jedan jako kompliciran proces. I onda sam cijelo vrijeme imao negdje u podsvijesti kao Ljubljanu i Alma Mater i nekako sam to dosta istraživao i to izgledalo kao najbolja solucija zapravo. Pravimo u slovenščini da ti je bilo to namenjeno, da ti je to bilo tebi išlo u prilog. Da. Prvi letnik si, Maša, ti si treći, že treći. Tako je. Ti si že stara plesna mačka, a ne? Tudi slovenščina ti gre že kar zelo dobro, a ne? Ja, hvala. Je bilo težko se naučiti. Lažje plesati, bilo, a ne? Ja, na začetku je bilo res težko, zdaj pa je v redu. Kakšni so pa bili razlogi, da si iz Beograda prišla in se upisala na Akademijo za ples? Zapravo je Akademija za ples meni poslala pismo kao neku vrstu poziva u moju školu tadašnju u kojoj sam radila i onda sam ja zajedno sa svojom drugaricom odlučila da dođemo malo da se oprobamo u evropskim, to jest u evropskoj školi. I to se sve toliko brzo dogodilo da smo mi kroz bukvalno godinu dana završili u Sloveniji i preselile se ovdje i mogu reći da to je jedna od boljih odluka koje sam donala u životu. Studiraš suvremeni ples, sodobni ples. Zakaj ravno ta smer? Taj smer zato što mislim da zapravo najviše možeš da spoznaš sebe kroz sodobni ples, odnosno savremeni. Mislim da je najkompleksniji kao ples i zapravo to je bio jedini razlog. I posle toga, to jest posle 3 godine sam shvatila da sam bila apsolutno u pravu i da sam mnogo toga naučila i da sam se apsolutno na bolje promijenila i što je najvažnije promijenila, jer promjena je uvijek dobra. Mihael, ti si odličan stepper. To je u stvari neka plesna smjer koja, da pa popravim ako sam u krivom, nije baš tako popularna više. Zašto step? Da, ja sam zapravo
ne znam, sa 6-7 godina vidio ekipu kako pleše na Stradunu u Dubrovniku i rekao da ja idem. To sam te htjela reći jer baš i nemate neke ravne površine da, za stepanje. Tako da ja sam rekao to je to, ja moram ići tamo. Da, step zapravo nije toliko popularan, doduše u Hrvatskoj zapravo je, znam da u Sloveniji onako ne baš. Ali, je, ali više nije. Ali ta plesna scena stepa se zapravo dosta diže. Recimo mi u Dubrovniku imamo naš Dubrovnik Dance Festival i tamo dovodimo jako kvalitetne plesne pedagoge, uglavnom iz Amerike i mogu reći da nam dosta ljudi iz Europe dolazi na taj festival jer je zapravo kvaliteta jako dobra i baš se u tih tjedan dana intenzivnog rada ono, vidi se osobni napredak i rekao bih da se razina tehnike stepa u Europi zapravo dosta digla, ne samo zbog našeg festivala, nego više tih festivala ima sve više i više po Europi. Step nekako uvijek svi vežu sa tim nekakvim prošlosti, sa svim i s nečim što je kao završena tema, međutim step danas i step nekad nisu ista stvar, kao i vjerujem sve ostale plesne tehnike. Mislim, baza je uvijek ista, naravno, jedan shuffle kao korak je uvijek shuffle, ali može se napraviti na milion načina i može se prilagoditi današnjem tržištu, tako da mislim da je u Hrvatskoj dosta popularan i mislim da se diže, ide u nekakvom smjeru koji se možda nekim ljudima ne sviđa, ali meni osobno je tu gdje je step danas jako, jako drago da ga vidim tu. Ali na Akademiji za ples stepa će biti jako malo, je da. Kako ćeš ti to kompenzirati sa drugim plesnim smjerovima? Dakle, nema ga baš puno. Međutim, ja sam tu više došao zbog ostalih plesnih disciplina, jer mislim da što više plesnih disciplina plesat zna, mislim da je on po tome kvalitetniji. Nisam se htio nikad vezati samo za jednu plesnu tehniku. Tako da step će uvijek biti tu i moje znanje mislim da neće nestati. Maša, sad si u stvari treći letnik. Normalno pitanje, šta poslije? Normalno pitanje, najteže pitanje. Svakako bih nastavila da se bavim plesom, samo bih voljela da promenim državu i da se oprobam u nekoj drugoj evropskoj državi, tako da bih verovatno upisala master negde preko. Ali to je još uvijek daleko. To je još uvijek nešto o čemu ne mogu previše da planiram, jer ipak ovu diplomu koju treba sada da spremimo i da je naredimo, što se kaže, prvo to, pa onda sve ostalo. A neke audicije su u planu? Pa zapravo ne. Ne, zapravo ne. Sebe ne vidiš kao plesačice? Tako je, da. Ne vidim više sebe kao profesionalnog plesača. Aha. Ne bih voljela da budem deo neke trupe ili... plesne kompanije, ali bih voljela da se oprobam kao koreograf i da što više počnem da radim sa ljudima, da prenosim znanje, tako da bih dobila to znanje koje mislim da je ovaj neophodno, da bih učila ljude, morala bih da se apsolutno još doškolujem. Mm-hmm. Tako da, svakako još neka škola, još neki master, pa ćemo posle polako vidjeti, ali eto, kao što sam rekla, najpre diploma. Mihael, do diplome još ima vremena, a svejedno, sebe vidiš poslije akademije kao plesača. Definitivno, da. Kakve su ambicije? Audicije? Audicije i vidjeti što se nudi. Mislim da ako plesač, nekako smo uvijek osuđeni sami na sebe i mislim da svaku priliku treba grabiti obje ručke, što bi se reklo. Tako da vidjet ćemo što vrijeme pokaže. Uh-huh. Je li Akademija za ples ispunila očekivanja, Maša? Apsolutno. U čemu apsolutno. Najviše u profesorima koji su nas učili. Apsolutno sam prezadovoljna i jedva čekam da dođu još neki profesori sa kojima još uvijek nisam imala prilike da sarađujem. Tako da, apsolutno ispunila sva moja očekivanja i svakom bih preporučila ovu akademiju. Mislim, sa naših prostora, naravno. Mislim da je jedna od dosta, dosta dobrih akademija za ples. A inače, kakav je život u Ljubljani studenta Akademije za ples? Pa, dosta zanimljiv, rekao bih. Mislim, nama je akademija stvarno pretežito svaki dan od 9 do 4 popodne. Tako da zapravo ostane samo ovo vrijeme nakon 4 popodne. A opet ako uključimo da se moramo fizički odmoriti i sve ostalo i nekako
treba to svoje slobodno vrijeme što kvalitetnije iskoristiti. Ja osobno idem na još neke dodatne treninge na večer, tipa oko 7-8, tako da sam zapravo tu kao student nekako cijelo vrijeme u plesu i to mi je dobro dok ide. Maša, ti si našla ljubav svog života, Slovenca? Nisi. nisam, ali rekla bih da je život ovdje svakako. Mislim, ja sad upoređujem sa Beogradom koji je dosta urbaniji i meni je mnogo prijela ova sredina jer malo sam uspjela da steknem neke radne navike da se umirim i kao osoba i kao blesač, tako da mislim da mi je dosta prijela ta promjena. Svakako velika promjena u odnosu na Beograd koji je na neki način opet s druge strane metropola. Pa jeste. Tako. Ako slučajno se moraš vratiti u metropolu u Beograd, kakva energija će biti? Ako se budem vraćala u Beograd? Ja. Yeah. Jednom kada napraviš veliku promjenu u životu, poslije ti je teško da se vratiš. Bez obzira što je to grad u kom sam ja odrasla i gdje sam ja provela veliki deo svog života. Da kažem, najveći deo svog života. Bilo bi mi svakako teško da se vratim. Iz tog razloga što to već sada uviđam, ne bih se vraćala nazad. A kažu za vas plesače i sve koje se ukvarjate sa plesom, da ste u stvari svugdje vam je dom. Jeste, i to je istina. Pogotovo mi koji... Mislim, pričate istu priču, u stvari. Da. Tako smo se dogovorili. Takva energija, svejedno jeste u Ameriki, tako. Ste na Novom Zelandu ili u Dubrovniku, u Beogradu. Stvarno. Ja mislim, koliko iz moje novinarske karijere, mislim da svugdje ste doma, jel da? Pa jeste, zato što je to isto povezano sa tim što smo dobri u raznim tipovima plesa i u raznim plesovima. I onda nekako ako hoćeš biti dobar plesač, moraš se svugdje isprobati. I to jest, kako radiš jednu stvar, tako radiš sve stvari. Tako da, ako si takav u plesu, takav si svuda, gdje god da se pojaviš, snaći ćeš se, daćeš sve od sebe da se u tome što bolje pronađeš, snađeš. Tako što da ples dava u stvari čovjeku? Neku, da ne rečemo, ako bi bile balerina, ok, disciplinu bi bio odgovor, ali što ples u stvari daje? Pa ples, ja bih rekao, kroz djetinjstvo definitivno dava dozu discipline i sportskog ponašanja koje je dosta kroz život kasnije, ne uočava se to odmah na početku, ali kasnije shvatiš kad se uspoređuješ sa nekakvim drugim ljudima da nekako smo više navikli prihvatiti poraz, rekao bih čak. Jer ono, pogotovo recimo dolazim iz kluba koji se dosta natječe i dosta po natjecanjima i stvarno ono, jedan dan si prvi, sutra dan si zadnji i to ide tako. Mislim da život isto tako funkcionira. Nekad je sve super, sutra dan s istim tim informacijama ne valja ništa. Tako da, mislim da dava tu odliku sportskog ponašanja i definitivno dava, znači ako sve ide po krivu taj dan, ti pođeš u svoju plesnu dvoranu gdje se zapravo osjećaš najviše kao doma, gdje god ona bila, i nekako izneseš cijelog sebe tamo i zaboraviš što se događa vani jer vanjski svijet ne postoji tih sati, pol, dva, tri, ovisi koliko proba traje. Maša, zašto u stvari plesati, zašto se baviti plesom? Morate to sami da otkrijete ako je to u vama. Ja mislim da ako to nije u tebi, ako to ne osjećaš stvarno punim srcem, ako ti ne ispunjava dušu, ne možeš se baviti plesom tek tako. Mada s druge strane kao hobi, apsolutno uvijek treba probati, jer kao što je on pomenuo, taj sportski duh i taj sportski, kako si beš rekao? Disciplina. Yes. Tako je, mnogo može čovjeku da pomogne i svašta da te nauči i tu kritiku koju mi kao plesači svakodnevno dobijamo, da kako se mi u stvari učimo, da je prihvatimo kao neku dobru stvar, kao neku stvar koja će ti pomoći da se izboljšaš i da budeš što bolja verzija sebe, ajde da tako kažemo, to mnogo utiče na karakter u pozitivnom smislu. Kod vas nema playbacka, jel tako? Kad ste na bini, morate dati sve od sebe i greške i super tako i sve skupa. Na greškama se uči svakako, a greške se stalno dešavaju i to je što na sceni izgleda da smo apsolutno uvek savršeni.
mi sebi uvijek pronađemo neku manu i onda poslije izlazimo na kraj sa tim, ali sve je to životna škola i mi smo apsolutno. Tu ste si plesači jedni na cijelome svijetu. Naćete grešku u briljantnom izvedbi, ja mislim. Tako je. Da, ja. No. Ali mislim da je bio ovo briljantan intervju, tako da se vama zahvaljujem da ste uzela da vrijeme, poslali. Jer kao što si rekao, vi ste skoro 24 sata na Akademiji za ples i da ste bila gosta Parade plesa i sve dobro u karijeri. Hvala vam puno. To je bila Parada plesa, oddaja, katere moto je Dan s plesom je odličen dan. Plešite ponovno z nami čez 14 dni. Lep plesni živjo, do prihodnjič.